Najpre će se raditi na uređenju deonice u dužini od 700 metara od izlaska iz Boljkovaca prema Lalincima. Radovi podrazumevaju iskop i uređenje kanala i postavljanje novog asfalta. Ovaj deo puta izvođači više neće koristiti, a ostali deo puta kroz Varošicu i dalje prema Gornji Milanovcu biće će asfaltiran i prema dinamici završetka radova na autoputu. Istovremeno će se započeti sa radovima na asfaltiranju i kopanju kanala u mesnoj zajednici Peščići i to najpre na deonici put od mosta kod igrališta prema Varošici Bešići u dužini od 550 metara, a potom će uslediti nastavak radova prema Takovu. Sve ovo je dogovoreno sa predstavnicima Koridora Srbije kao investitorom na projektu izgradnje autoputa Koridora 11 kroz našu opštinu i prema njihovim tvrdnjama rok za izvođenje radova na deonici od 700 metara u Boljkovcima i na deonici od 550 metara u Bešićima je 20. april. Istakao je zamenik predsednika opštine. Na sastanku je dogovarjeno i rešavanje problema klizišta i pristupnog puta u Vrnčanima koji je problematičan zbog velikog uspona i isti će biti rešen otkupom jednog domaćinstva čime će biti omogućeno serpentinsko rešenje problema pristupnog puta odnosno ublažavanje uspona koji sada iznosi preko 16%. Što se tiče priključaka domaćinstava na vodovodu vrnčanima, sva potrebna projektna dokumentacija je urađena, tako da će se sva domaćinstva